Poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program. Kao što smo već i najavili, naš gost je ministar Tomislav Momirović, ministar građevinarstva, saobraćaja, infrastrukture. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine ministre, u posljednje vreme imali ste velike akcije proširenja rečnih korita kod Bariča i Čotanovaca, da bi se ovaj istorijski minimum našim rekama, kada je u pitanju vodostaj, ipak da ne utiče na zaustavljanje plovnog transporta. Tako je. Potpuno ste u pravu. Zaista kada krene loš period, stvari se samo komplikuju, problemi samo izbijaju na površinu. I mi smo shvatili kada je počela ova ratna kriza, kada je počeo rat na istoku Evrope, kada se otvorila energetska kriza, da će Dunav biti ključan za snabdevanje energentima, ugljem, ali generalno rečni transport je jako značajan. Odmah smo napravili strategiju kako da naše rečne saobraćajnice osposobimo i okolnostima kada bude bila suša. Naravno, nismo mogli da računamo da će baš ovako biti, ali smo i ovo vreme dočekali spremni da mi danas praktično nemamo obustavu saobraćaja ni na jednom delu Dunava i Save. Za razliku od Evrope? Za razliku od Evrope. Mi nemamo ni na jednom delu Dunava i Save obustavu saobraćaja. Na tri lokacije imamo kontrolisanu plovidbu. To su dve lokacije na Dunavu, Futog i Čortanovci. Jedna na Savi, Barič. U samoj smo završnici kada pričamo o lokaciji kod Futoga. Tu smo i završili praktično interventne bagirske radove. Vrlo brzo ćemo pustiti plovni put punom dužinom. A ide nam na ruku i ova današnja trenutna meteorološka situacija. Dobro, nedelju dana kaže da će biti ovako. Pa i nedelju dana je ipak malo za problem koji je nastao. Kod Čortanovaca nam treba malo više vremena, također i kod Barića, ali ono što nam sad stvara problem veliki, to je suša u Bugarskoj. Mi imamo tri kritične tačke, oni imaju 14 kritičnih tačaka i tamo je praktično obustavljena plovidba. Nama je zarobljeno 750.000 tona uglja nizvodno od Luke Ruse. Zarobljeno nam je 350.000 tona žita. Ne znam iz Železare Smederevo koliko je zarobljeno čelika. Mi smo trenutno u ozbiljnom problemu ne u našoj zemlji, nego kod naših prijatelja u Bugarskoj. I zato smo imali juče jedan važan sastanak. Dogovorili smo se da i mi damo podršku, da hitno pošaljemo našu mehanizaciju, da osposobimo plovni put u Bugarskoj, jer Dunav je zajednički autoput. Ne možemo mi da rešimo situaciju kod nas, a da ostanu problemi tamo. Tako je, tako da imamo nekoliko lokacije na koje smo se fokusirali. Zaista smo sinoć do kasno radili. Spremamo se sledeće nedelje da pošaljemo svu moguću mehanizaciju. Da omogućimo apsolutnu plovnost u Bugarskoj i da osposobimo prilaz ključnim lukama, jer to je u našem interesu. Nama je to neophodno. Mi se zaista ozbiljno spremamo za jednu, možda i najveću operaciju u istoriji ove zemlje, kada pričamo o dopremanju energenata i sirovina, pre svega uglja, jer ja nisam siguran koliko su ljudi svesni koliko teško vreme je pred nama. Ne za nas, ne našom krivicom, ali će to biti veliki izazov za nas. I mislim da će nam dužnost biti ne samo da obezbedimo stabilnost političku, energetsku, ekonomsku, već da damo podršku i u regionu, jer zaista kad vi vidite da Srbija mora da pruža tako značajnu podršku jednoj zemlji Evropske unije, vi vidite da su stvari izašle iz nekog koloseka, ali budite uvereni da ćemo brzo dati pomoć našim prijateljima u Bugarskoj, da ćemo sve te probleme zajednički sa Bugarima, ali naravno i sa Rumunima, rešiti i da ćemo omogućiti brzo snabdevanje ugljem našim energetskim sistemima i kapacitetima. Ali ono što je stvarno za svaku pohvalu, ovi najvažniji infrastrukturni projekti koji su u toku, oni se po utvrđenoj dinamici bez zastoja i dalje odvijaju, i to u situaciji ove opšte svetske ekonomske i finansijske krize. A vi ako pogledate medije u zapadnoj Evropi, pa da ne pričam na istoku je zaista samo se priča o ratu, i vidite o kakvoj krizi mi pričamo. U tim okolnostima mi nismo zaustavili ni jedan strateški infrastrukturni projekat. Radimo na 10 autoputeva i brzih saobraćajnica, radimo punom parom. Mi te projekte moramo da sprovedemo. Decenijama smo čekali na njih. Tek smo podigli našu ekonomiju. Tek smo došli do toga da prosječna plata bude oko 650 evra.
tek smo omogućili da gradovi kao što je Pirot, kao što je Čačak, kao što je Niš, Novi Sad, Kruševac. Da, evo upravo gledamo autoput Kruševac sada. Ekonomsku perspektivu. Kruševac će do kraja godine biti povezan sa koridorom 10, najkvalitetnijim autoputem u istočnoj Evropi. Moravski koridor kreće da se ostvaruje i u saobraćajnom smislu. To je danas najveće gradilište, ne samo u Srbiji, već u regionu. Svaki dan više od 3.500 radnika radi da bi omogućili da građani Kruševca, ne samo Kruševca, i Ćićevca, i Trstenika, i Varvarina, i Vrnjačke Banje, i Kraljeva, i Čačka, dobiju jednu fantastičnu saobraćajnicu. Ljudi treba da znaju da je taj deo zemlje od Pojata do Preljine ili od Kruševca do Čačka možda i najgušće naseljen u našoj zemlji. Naravno, ako izuzmemo Beograd i Novi Sad i tu taj koridor koji povezuje dva najveća grada. Mi tamo imamo jednu stabilnu ekonomiju. Mi imamo možda i najveći broj malih i srednjih preduzeća. I zamislite kakva će perspektiva za njih biti kada mi napravimo ovaj Moravski koridor koji radimo sa američkom kompanijom Bechtel. To će biti najmoderniji autoput. To će biti nešto potpuno novo za taj deo zemlje. I jako se radujem. Jako se radujem kad pomislim da ćemo Kruševac spojiti sa autoputem. Do kraja sledeće godine spajamo Kraljevo. Čačak će imati 3 izlaza na autoput. Čačak, koji je decenijama čekao da se autoputem poveže sa Beogradom. Vi niste imali od 2000... I najveća muka bila proći kroz Čačak u letnjem periodu. Sada kada postoji ta obilaznica, to je sad svedeno na minute. Pa to je jedna lepota za sve građane Čačka, za sve ljude koji idu ka zapadnoj Srbiji dalje, ka Užicu i ka Arilju, Ivanjici. Ali to jeste jedan ozbiljan problem bio, ali to je bio mali problem. Čačak je bio povezan sa Beogradom, Ibarskom magistralom decenijama. Od 2000. do 2012. nijedan kilometar autoputa nije završen, nije ni započet. Mi više danas o tome ne pričamo. Nama se danas čini da mi autoput do Čačka imamo decenijama. A mi ga imamo malo više od 2,5 godine. To je realnost. Prošli smo Čačak, radimo dalje ka Požegi, imamo određene probleme kod mesta Pakovraće, kada pričamo o eksproprijaciji, uopšte ne bežimo toga, ne guramo probleme po tepih, rešit ćemo ih, molim ljude da imaju malo razumevanja. U ovim okolnostima, kada mi imamo ozbiljne izazove, ne samo ekonomske, nego političke i bezbednosti. Kada predsjednik 3 dana izolovan u Briselu obezbeđuje... Bitku bije za Srbiju i srpske interese. Apsolutno. U jednom okruženju koje za njega apsolutno nije prijatno. Gde je više puta bio izolovan. I da je svaki put uspeo da izađe kao pobednik. Po Briselskom sporazumu mi smo dobili zajednicu srpskih opština koja nije sprovedena više od 3408 dana. U Briselu Evropska unija stoji za tog sporazuma i nisu uspeli da ga implementiraju. Što je još najstrašnije, još tvrde da ne mogu da utiču na drugu stranu, da sprovede ono što su potpisali, što je ono posebno licemerno. Oni moraju da povrate svoj kredibilitet. Jedini način je da obezbede sprovođenje tog sporazuma, a Briselski sporazum je najbolji sporazum koji je ova država potpisala, Dejtonski sporazum. I to danas svi vidimo. I u tim okolnostima molim sve građane u našoj državi da pokažu malo više razumevanja, da pokažu malo više empatije, da ne gledaju samo svoje uske i kratkoročne interese. Mi ove autoputeve gradimo za naše građane. Autoput od Čačka do Požege gradimo pre svega za građane Čačka, Požege, pa onda dalje Ivanjice, Arilja, Užice. Imamo tu isto istočnu Srbiju, imamo taj istočni krag, mislim, ova Dunavska magistrala Požarevac-Golubac, to je ono što će biti izuzetno značajno, ali i ovo prema Zaječaru. To je, mislim, prosto neverovatno koliko se gradi, kao da je najmirnija situacija u celom svetu, kao da je blagostanje. Da, evo i to je i naša tema, 10 autoputeva i brzih saobraćajnica, ali na neke puteve naši građani ponekad zaborave, kao što je naravno autoput koji vodi do Makedonije i prosto jako se brzo stigne. Do Makedonije za nekih 4-5 sati, sad normalno za umerenu vožnju. Koliko decenija smo pričali da tamo ne može da se izgradi autoput, da je to kritična zona, ali ako mi dozvolite, molim vas, ne bih želeo tako olako da pređem preko pitanja istočne Srbije, jer mi smo u prethodnim godinama izgradili toliko mnogo magistralnih puteva. Spojili Negotin, Zaječar, Kladovo, Brzu Palanku. Taj deo zemlje u saobraćajnom smislu izgleda potpuno drugačije. Videli smo da to nije dovoljno za
ekonomski razvoj. Videli smo da da bi generisali dodatne investicije, mi moramo da izgradimo još kvalitetniju saobraćajnicu. I zato smo ušli u projekat brze saobraćajnice Požarevac Gradište Golubac. Znači, prvo ćemo Požarevac povezati autoputem sa koridorom 10, onda idemo ka Gradištu, Golubcu. Taj deo Srbije je možda i najlepši. Jeste, Dunavska magistrala, da. I on je neophodan da bi se generisale dodatne investicije. Uspeli smo da nađemo strateške partnere, pred svega predsednik Republike se u prethodnom periodu time dosta bavio za Bor, za Železaru Smederevo. Prahovo dobija jedan novi industrijski zalet. On generiše ogromnu zaposlenost, pred svega u Negotinu, i mi moramo da to podržimo. I ozbiljna luka na Dunavu. Mi moramo to da podržimo. Tako je, mi ulazimo u proširenje i rekonstrukciju luke Prahovo. Očekujemo da će jako puno investicija se tamo locirati u narednom periodu. Imali smo zaista ozbiljne razgovore da dođu investicije koje se bave implementacijom modernih tehnologija, kao što su litijumske baterije i tako dalje, ali to je za sada zaustavljeno, odnosno ne za sada. Mi smo kao vlada doneli odluku da smo obustavili taj projekat. To, znači, naravno ima svoju cenu. A ljudi moraju da razumeju. Ako mi želimo... Velika većina ljudi je razume. Znate šta moramo da razumemo? Nisam siguran da ljudi to razume. Ako mi želimo da iskočimo, ako želimo da se pozicioniramo i da izađemo iz balkanske perspektive, mi moramo da se uhvatimo u neki novi industrijski talas. Litijum je bila naša šansa da izmislimo internet. Litijum je bila naša nafta. I ovde svi mi snosimo deo odgovornosti zašto nismo imali snage. Predsednik najmanje. Ja ne bežim od toga, ja sam bio deo vlade koja je donela tu odluku i pre toga sam pričao šta mislim o tome i ne bih želeo sada da se ograđujemo te odluke. Ali još jednom ponavljam, ako želimo iskorak u ekonomskom smislu, mi moramo da budemo hrabri. Naravno, bilo je tu puno problema, pre svega jalovište u dolini Jadra. Nisu definisani jasno prečistači. Pa to je moglo i moralo da se reši. Ali, opet da kažem, to je pitanje za narednu vladu i za budućnost. Mi smo se pokazali, po mom mišljenju, ne dovoljno zreli, ali izazovi su bili zaista, zaista preveliki. Ali imamo, recimo, kada smo spomenuli litijum, recimo, imamo stručnjaka, profesora, inženjera Dejana Ilića. Čovjek, mislim, toliko je on poznat. On je bio u razvojnom timu Vartinom u razvijanju litijumske baterije. Stručnjak, naučnik, svesnog značaja. Odavde, tu iz okoline Požarevca, iz Smedereva je čovjek. Znači, imamo i mentalne, i stručne, i naučne potencijale za tako nešto. Mi smo u toj priči bili ispred Nemačke. Ona nas je sada prestigla. Ali potpuno je neumesno da ja kao član vlade koja je donela odluku da obustavi eksploataciju, sada pričam o tome. Mi se nismo pokazali na tom projektu. Ja moram da budem objektivan i da preuzem deo odgovornosti i nova vlada mora to zaista ozbiljno da preispita. Još jednom ponavljam, ako želimo da iskočimo s balkanske perspektive, ako želimo da Loznica generiše plate veće od 2.500 evra, ne samo Loznica, nego i Krupanj, i Šabac, mi moramo da nešto novo ponudimo. Ako želimo univerzitet u Loznici, a Loznica je strateški važan grad za našu državu, na zapadu naše države, to je bio svetionik za celu Bosnu i Hercegovinu. Mi gradimo brzu saobraćajnicu ka Loznici, spojit ćemo Šabac i Loznicu najkvalitetnijom infrastrukturom. To je važno. Prethodnim godinama u Loznici je došlo nekoliko fabrika, a to je perspektiva koja previše sporo diže plate. Mi moramo da ponudimo nešto novo i o tome ćemo morati ozbiljno da razmišljamo u budućnosti. Da. I kada govorimo o razvoju železnice, naravno brze pruge i širenje u stvari brze pruge kroz Srbiju, i to je bio nezamislivi pojam pre nekih par godina. Evo sada vidimo da Soko polako jezdi brzo od Beograda do Novog Sada. To je najbrža pruga u istočnoj Evropi. I budimo pošteni, ko je mogao o tome da sanja? I pogledajte koliko Srbija danas drugačije izgleda nego cela Evropa. Pogledajte kolike promene je donela politika Aleksandra Vučića. Tako je, tako je. Cela zemlja se mobilisala. Mi smo spojili dva najveća grada najkvalitetnijom železničkom infrastrukturom. Od oktobra krećemo još
ozbiljnije da radimo na projektu brze pruge od Beograda do Niša. Spojit ćemo najveće gradove najkvalitetnijom železničkom infrastrukturom u ovim okolnostima. Mi se ne zaustavljamo. I molim ljude da to prepoznaju. I molim ljude da budu, da se okupimo. Pa prepoznali su, ministre. To su ljudi prepoznali i pokazali na izborima. Ali je jako važno da u narednom periodu prepoznaju da nam je jedinstvo jako potrebno. Možda i najpotrebnije u istoriji ove zemlje. Vreme koje ide pred nama, cene energenata zaista idu u nebo. I pitanje je da li će ih biti za celu Evropu. Pitanje je gde će se zaustaviti ovaj rat na istoku Evrope. I nama je bitno da imamo jedinstvo državnog rukovodstva i naroda, da narod prepozna u državnom rukovodstvu stub. To je jedini put da mi obezbedimo ekonomsku, energetsku stabilnost i da nastavimo ove investicije, da nastavimo sa planom Srbija 2025, da za nekoliko godina prosečna plata bude 1000 evra, prosečna penzija 500 evra. Mi ne odustajemo od toga, kao što nismo odustali ni od jednog od ovih autoputeva. Nismo se povukli ni sa jednog gradilišta. Ni sa jednog gradilišta. Ne samo autoputevi, ne samo brze pruge. Pričamo i o stanovima za pripadnike službi bezbednosti. Pričamo i o aerodromima. Pričamo i o fabrikama. I mi se nećemo zaustaviti. Pa i ovo juče što su dodeljeni stanovi ovim službom ministarstvu i unutrašnjih poslova i vojske, da. Samo u Novom Sadu smo mi izgradili više od 1200 stanova za naše policajce, vojnike, pripadnike, bezbednostnih službi. To je velika pomoć jednoj porodici. Tako je, 250 stanova sledeće nedelje delimo u Beogradu i u Kragujevcu. U Kraljevu smo izgradili stanove. Naš cilj je da svaki pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, Vojske Srbije, ima stan, bude stambeno zbrinut. To su previše odgovorni poslovi i mi moramo da im damo kao vlada tu podršku. Ministre, hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa i puno sreće u daljem radu. Hvala vama. Poštovani gledaoci, u narednom produžetku, odnosno programa, slušamo najvažnije vesti, a nakon toga nastavljamo aktuelne teme i priču o Kosovu i Metohiji.